Entonces, dragi naši u opati. Opati. Evo, sad ćete vidjeti na trenutak djevojku. Djevojku s galebom. Tako je, iznad nas. Mi smo u Opatiji, Bajnoj, Divo Robić. Bili smo na ručku i na kavi. I da. To je to. I to fini ručak, ćevape, panakota, baš ono kak treba. Da, a mi se vidimo u idućem nastavku. Ćao. Dragi naši, evo sada da vam kažem pravu igru, idemo se natjecati, mala igra. Gordana snima kao pod navodnicima za YouTube i ja snimam za YouTube i sad ćemo vidjeti ko će bolje odraditi isti posao, samo ja snimam sa svojim, koji je jako dobro poznat na našem kanalu Ekopar, Ljubav, a ovo je novi. A sad ćemo vidjeti ko će imati najbolji... Ja vidite da on snima sa svojim mobitelom, a ja snimam sa svojim. Nek me malo uhvati, ali vratit ću ruku tako da ne mogu cijelim putem ovako držati ruku. Dobro, ali ćeš se morat vratit pred ovako moraš. Da, ovako, to znam. I sad ćemo vidjeti ko će imati najbolji kadar i kakva ćemo snimka ispati. Znači isto pričamo sve, a sad ćemo se testirat ko najbolje snima. Da. Evo mi se sad vraćamo natrag, zapravo cijelo vrijeme smo u Opatiji, samo smo po šetnici. Tako je. Ovoga bili. Tako je. I evo ga. Čekamo bi dva videa, čak mogli staviti na YouTube da... Pa dobro, budemo vidjeti, ajde, ko najbolje napravi, ajde, čekaj, nemoj. Ne, nek sami ovoga ljudi ocijene. Dobro, budemo. Nemaš beda. Evo ga. Tako. Znači... Evo ja se vas potučim kad vidat, malo ga režim. Ajmo da vidimo. Tako je, reži, reži. Samo pa da si mozak ne izdraži. Mislim zezancija, ne? Da. Pamet. Ja kažem tintara. I sad recimo, sad mi negdje čujemo vijest. E da vidimo, aha. Meni je odrezala usta, znači imam ljudi usta više. A bože moj. Tako je kao, oj, glavu mi je počela redat, o bože moj. Čemu sam ja Bogu zahvalan. Evo da vidite. Ti daš mi tu bliže. Daš da. O bože moj. Zar smo Bogu skrivili. Evo, pak me nema u kadru. Sad opet, Isuse, ko da plivam, ko da ne znam plivati, ljudi dragi. Pak me nema. Čekaj, daj sad, meni je, da, moram na tvojoj strani biti, a ne mogu. A moraš biti, znaš da si ti uvijek u mom kadru, tako ne? Da. Da. Ali ja i moja ljeva ruka to baš imaju. Pa dobro, koliko možeš snimat, snimaj, ajde. Pa 3 minute, 3 minute. Ajde. Ne moraš sad 10 minuta snimat, tako ne moraš, ne moram. Ni ja, pa ono, malo po malo. Eto, dragi ljudi. Dobro. Ajde da sad, ne pak nje nema. U kadru. Dobro, sad smo svi. Ajde. Pak je, sad nema u mom kadru, pazi koga, polagani ne. Ja ću to ovak napraviti, evo ga. Bojim se pogledat, ajme, tu sam već pijan. Aj, oj mene, bože moj. Sad me nema, dobro, izgubila me, super, divno. Sad me ima, dobro, ajde, dobro, dobro, super, vodiš, dobra si za sada, ha, onak, relativno, ne znam, kaj da vam velim sada, dobro. Dobro, tu mi režeš glavu, ha, bož, dobro, evo. Dobar, stvarno. Dobro, ide što? Ide po laganini. Kaj ne mreš? Onda nekako stisni pauzu pa napravi odmor. Ajde. Ljudeki, pauza. Evo ljudeki, sad će moja draga da pogleda šta je ona snimila ili uradila. Da bi imala ima tona. Gordana snima kao kod
ja snimam za YouTube i sad ćemo vidjeti ko će bolje odraditi isti posao, samo ja snimam sa svojim. Sad ćete i vi vidjeti. Sa svojim mobitelom, a ja snimam sa svojim. Nek me malo uhvati, ali vratit ću ruku tako da ne mogu cijelim putem ovako da šed ruku. Da, ali ću se morat pratit pred ovako, morat ću. Da, ovako, to znam. I sad ćemo vidjeti ko će imat najbolji kadar i kakva ćemo snimka iskati. Znači isto pričamo sve, a sad ćemo se testirat ko najbolje snima. Da, evo mi se sad vraćamo natrag, zapravo cijelo vrijeme smo u Opatiji, samo smo po šetnici ovoga bili. Tako. I evo ga. Čekalo bi dva videa, čak mogli staviti na YouTube da... Pa dobro, budemo ide, ajde, ko najbolje napravi, ajde, čekaj, nema. Ne, nek sami ovoga ljudi ocijeni. Dobro, budemo. Nemaš beda. Evo ga. Tako. Znači... Evo, ja se vas podučim kad vidat, malo gražim se. Da vidimo. Ko je reži, reži. Samo pa da si mozak nije drži. Joj, daj što ti. Za zedancija, ne? Da. Pamet. Slušaj, ja našao liku. Ja kažem ti to. I sad recimo, sad mi njega čujemo, jest? E da vidimo, aha. Ljudi odredala usta, znači jedan ljudi usta više. A bože moj. Tako da, joj, glavu nije počela redan. O bože moj. Čemu sam ja Bogu zahvalan. Čekaj. Evo da vidim. Ti dođi tu bliže. Daš da, e. O bože moj. Ja sam Bogu skrivili. Evo, pak me nema u kadru. Sad opet, Isuse, ko da plivam? Ko da ne znam plivati, ljudi dragi. Pak me nema. Čekaj, da se, meni je, da, moram na tvojoj strani biti, a ne mogu, meni je... Ne znam da se ti uvek... Da. Ali ja i moja ljeva ruka to baš i nije. Dobro, koliko možeš imati, ajde. Pa, 3 minute. Ajde. Moraš sad 10 minuta snimati, ako ne znaš, ne znam. Ne, ja pa, ovdje, malo pa. Eto, dragi ljudi. Dobro. Ajde da se ne pak nije nema. U kadru. Dobro, sad smo svi. Ajde. Pak je sad nema u mom kadru. Pazi koga, polagano je. Ja ću to ovak napraviti, evo ga. Bojim se pogledat. Ajme. Tu sam već pijan. A joj mene, bože. Sad me nema, dobro, izgubila me. Super. Divno. Sad me ima, dobro, ajde. Dobro, dobro, super, vodiš. Dobra si za sada. Bok. Relativno, ne znam. Kaj da vam velim sada, dobro. Dobro, tu mi ražiš glavu. O, bože, dobro. Dobar. Stvarno. Dobro, ide što? Ide po laganini. Kaj, ne mreš? Onda nekako stisni pauzu pa napravi odbro. Ajde. Ljudi ti... Da. Eto ga, ljudeki, kao što ste vidjeli. Vidjeli ste kako je snimala Boga. Pa ne znam. Vidjeli ste snimku s njezinog mobitela. Pišite u komentare ako ćete htjeti da bude original snimka na kanalu. Javite se, mi ćemo je smontirati samo za vas. I pa ćemo vidjeti. Eto, a mi se vidimo u idućem videu i to je to. Pozdrav!